Ima, nemoj se sprašati. 18% dobre. Da u naš šafu dre. Što se izgleda? Zađi gore ispod sve to. Mama, snimam, čuti. Hoće kusat čurgu. Jače! Brže, brže čuj. Moćete trsne. Pedam! Kuđi! Tako, i krv. Sve. Kusni malo. Ako može da izbaci peš. Ja ću se kusam, baba. Ama bre, ne može, treba svi da kusne. Nemo nek si kusao. Drži. Teško slovo da stima. A koji pije rakiju, pa ja nemam provodnik izme. Ima rakije, samo radi običaj, pazi koliko. Ajde se ti lijo. Si to, otvori ka Dragan. Baba, kusi. A ja, mi. Dobro. Da vi kusite. Lile. Sve mokro da sedne. Možda ću sednemo, da koji hoćem sedne, koji ne mora, ja moram se. A kako to? Pa kusi. Svuda prvi pari si nose onu stolicu da ima onaj samo raskopiti. Teli što se naduva. Da smo rastopili one što ribari imaju sobi sedu. Snimam. Imamo ono ovdje kablovi. Njen koji zvoje. Će idemo li? Udricu. Samo ovo je tebe mislim da smo... Ja ti nije to. Sve nema za prasu. Komu snimaš? Ne snimaš pravi. Neću. Ako, ja ću slikati vaš. Vaš. Da ne vidim samo sam ja pijali. Da mi je snajka pijali. Jesam. Reklama, zadnja reklama. Marka. Ja ne bojiš se, zatvoreno. Zaustavi se malo, pa posle. Imam Mićo, neka jade, ja, To snima sve i Toni, Miljana pola će mi prereže od Toni sve razne, snima. Renata pola i tako bez deuda i nož. Među vidimo kako će ispadne snimak. Jedine javara. O, to su tako. Pa te nešto ovdje u klupu, ono. Išao sam, dobro Ali je. posle mora tebe ubaciti. Da ja vidim da te ubaciti. Voda ti da dem. Baba, daj mi krastavi tu. Bjevi tam! Ja ću ti da dem. O, pa ti samo brzo, polog. Daj mi sad je da dođeš ti vam reku svi. Da staneš tamo među svima. Aj, počnemo batu, neću ga izgubim. Uzmi kesu, gledaj. Želje nema se stvari snimak kako mene. Ne možda Face da izveznemo bez mene. U Evropu nikako. Će ne vrn. Luka, imaš viljušku ispred? Konjski ti vagon. Imaš ispred viljušku? Ima. Ajde. Evo ima ispred njega i... Uf, kako se grača lepo vidi. Ti ruki Ti ako priješ prstite... malo bliže možda mu izvadiš i zub. Ama on, radi prstite njegove će se vidjeti. Pa ne treba prsti se kada drži. Da, Držim sa strane, ne, držim sa strane. Ono treba... To sam se mislim dosta. Ja sam priučen. Pruži me nešto. Evo sad ću ja sepak čas da sasovoj. Sad da snimi pa počinje. Evo kad razvedruješ, evo kad razvedruješ će padne grad ili... Ono nešto u rakiju tu solili ovo. Malo ga soli, ali polno me ne mogu. Evo tamo ima dvije. Evo viljuška. Jaci na moj parali. A ide još neku pomaganu. Ide rada. Ima voda. Dobro. Ne mora da Ajde, uzmite flaše bedne. Znate, ako ne piješ, uzmi vašu ruku, baš samo da vidimo. Slobodna vilica. Baba, daj vodu. Pa Od ovo uz rakiju tu. Ali malo, ladno je. Branislave, uzmi, ako ne piješ, uzmi vašu ruku. Ima se pomak. Da vidimo to i. A tu uzmi Tako jaje. je, ako ne piješ. Ajde. Kako ne možeš? Vareno jaje ne možeš. Ajde, nemojte bijem. Tako, Luka, tako, Luki. Čekaj, polako. Luka je pa jel ne može. Lile ti uzmi se. Tako, sine, tebi sam snimio. Mićo. Viljuške. Ajde kad si slobodno. Ima sir, Rebeka. Ja ga kurinata. Udaljavamo se od Mičku, od Mičku žulja.